eto. Otkrili smo i to. Ivana? Isto kao što je Ša rekao Jovani da se obrati njegovoj ženi kada izađe, tako je rekao i meni. Znači, svima vam je Ša rekao, obratite se Ivani i recite da je volim. Jes, tačno. Kada sam izlazila, to jest kada sam bila nominovana, bila sam sa njim u izolaciji i on je meni rekao da kada budem izašla da se čujem sa Ivanom, iste stvari koje je rekao i Jovani, da kažem i ja Ivani. Ja sam posle toga došla kući i stvarno sam ozbiljno imala nameru da se javim ženi, da joj kažem da nije to baš tako, ali prosto kada sam pogledala YouTube i klipove, videla sam da se grli sa Tarom pola sata nakon mog izbacivanja. A tamo dok ste bile, prije nego što ste izašli, ili vama to izgledalo tako? Pa evo ja, na primjer, mogu da kažem, ja sam neko koja je onako širokih shvatanja, ja zaista i volim i podržavam kada neko ima prisni odnos sa drugaricama, meni to uopšte nije strano, ali neke stvari prosto sada već prevazilaze tu granicu i mislim, ne bih želela da komentarišem šta je neko koga ja jako gotivim i prosto ja ne znam šta se tu dešava. Dobro, činjenica stvari da je Tara... Vreme će pokazati. Tara je sve rekla, to ćemo gledati naravno ako neko nije pratio tokom ove nedelje. Mislim, ona je otvoreno rekla i udala bi se za njega i sve, on sad sve zna. Znači sad više ne može reći da i ona njega smatra za druga sve. Kao tako da on sve zna i dalje uz nju. Mislim, i on je njoj rekao da je voli. Tako da samo je